Dragi gosti, poštovana publiko, dobro nam došli na finalno veče drugog po redu festivala pjevača amatera Trebavski susreti. Nema više moje rane. Probio si led. Probio si led. Idi, ako ti svećim, idi, pa mi se svači, jer takve kao što sam ja, ljubav neći jači. Pozdrav Dobo Istoku! Pročelo se. Ja ako šta kažem, reće bio subjektivan, pa zato prepustit ću Hasibi da prokomentarši. Može. Dobro večer timo, dobro večer i ovoj publici. Dobro večer. Koja je došla tu da podrži sve ove kandidate i koja je došla da podrži ovaj projekat.